Da li ste znali kuda je najbezbednije proći biciklom u centru grada? Ja sam sve to prošao biciklom. Najbolje je proći ulicom Modene i Njegoševom na vašem biciklu. Zašto? Zato što ćete onda imati više para kod sebe da biste mogli da popijete koje piće više, jer vas onda neće niko kazniti, jer je tu da dozvoljeno voziti bicikli. Ako te vidi policajac, daj gaz, brate, dođe do Modene i ti kaže ja sam u biciklističkoj zoni.